Dobro večer svima. Zadovoljan sam naravno jer smo došli po pobedu i uspjeli smo da dobijemo ono što smo želeli i sve vreme priželjkivali. Mi nismo imali šta da izgubimo za razliku od Zvezde. Iz tog razloga se videla izuzetna nervoza kako na terenu, tako oko terena, ali to je derbi i shvatit ćemo to kao normalne neke stvari, ali mislim da je izuzetno bilo teško danas baviti se samo fudbalom. Međutim, mi smo izuzetno zadovoljni jer mislim da smo zasluženo pobedili i imamo sad 7 bodova više uz 2 pobede. Već smo sad u stvari jesenji prvaci i još 2 naredne pobede želimo da ostanemo minimum na 7 bodova. Pa, pravo da vam kažem, bilo je pre početak utakmice Stojković je pogođen u nogu, imali smo određenih problema, mislim da su igrači bili izuzetno fair, sportski, znači na terenu je bilo ono što je sve u granicama normale. Ja sam sve vreme se obraćao sudiji i govorio, ne naravno psovao jer bi su bi me istali, nego sam mu govorio da mislim da nije bio penal. To su moje reči bili. U tom trenutku je glas sa druge strane bio u mom pravcu, me kolega Prostinečki nešto mi je dobacivao, na što sam ja samo pokazao ovako, smjeri, pusti, ne pričam tebi, pričam sudiji. Znači nisam se obraćao nikome sa Zvezdine klupe, ja se nikad u životu nikad nisam obraćao protivničkom igraču, a kamoli treneru ili klupi, jer ja poštujem Crvenu Zvezdu, ne samo Crvenu Zvezdu nego bilo koga, a pogotovo Zvezdu kao naših najvećih rivala, tako da nikad nisam nijednu reč rekao, a to su ljudi, bilo je mnogo ljudi oko nas, mislim i na delegati, ljudi znaju svi da nijednog trenutka nisam i samo sam to reagovao. Međutim, kad sam krenuo ka slačionici, u tom trenutku mi je kolega prišao i pitao me zašto mu govorim to. Isto nije mi nikakve ružne reči rekao, samo me je to pitao, ja sam rekao nisam se tebi obraćao ništa i krenuo da nastavim. Međutim, neki ljudi su bili tu i bila je gužva koja je bila, što je okej, velika je tenzija i fudbal je muški sport i nema nikakvih problema, tako da eto, to je tako bilo. Kako će ko vidjeti, ispričati, ali bili je dosta ljudi tu, ali ja vam kažem da to tako bilo. Iz bezbednostnih razloga nismo želeli da ulazimo u slačionicu, ali se nismo osjećali bezbednim, jer je bilo dosta ljudi sa strane, ili ne znam već koji su kretali ka nama. Mi jednostavno nismo želeli da ulazimo u bespotrebne situacije, znači ne mislim ništa. Jednostavno smo se odlučili da ostanemo na klupi i da ne bi bilo novih, jer ne bih želeo da se dešavaju neke stvari, pogotovo jer je derbi Svetkovine, ne bih hteo da ovakvu utakmicu upropastimo. Tako da mislim da smo izbjegli samim tim što smo ostali tu, izbjegli smo sve probleme koji su možda mogli da dođu, a možda i ne bi bilo ništa. Ne znam. Tako da je to bilo tačno što se tiče s moje strane. Odlučila izuzetna taktička disciplina, ofanzivna postavka moje ekipe sa Vukićem, tako iza špice, od koga sam insistirao da se pojavlja iz drugog plana i znao sam da će na taj način uspeti da dođemo u njihovu zonu nebranjenu i tako smo i postavili gol. Tako da mislim da izuzetna taktička disciplina moje ekipe i kvalitet pojedinca je odlučila ovaj derbi. Pa dobro, znate šta, to je pohvala ako kažete da je rutinska. Ja stvarno derbi, ne možete derbi nikada da se pobedi rutinski, tako da ni mi nismo rutinski pobedili. Mislim, hvala, ovo su lepe reči, ali nije bilo izuzetno teško. Ja sam rekao, ja se bavim detaljima, svaki detalj sam izanalizirao, razmišljao o svemu, jer Zvezda stvarno ima dobre igrače. I bilo je potrebno velika koncentracija, velika disciplina i onda je to možda izgledalo rutinski, ali nije, verujte mi, bilo je izuzetno teško i naravno da smo ipak mi pokazali naš kvalitet koji nas već godinama krasi.